Чел Люди Подри снимает. Добро пошли у новый видео на моем канале. Данас ćemo pričati о новом составу Барселоны за следующий сезон. Так что оставите лайк, оставите субскрайб и да кренем. И лайкуйте за наставок этого сериала. Prvo ćemo krenuti od Golmana, mislim da će tu biti opet Ter Stegen i da je on prvi golman. Njegov zamjena bit će Iñaki Peña. Levi back će sigurno biti Jordi Alba. Jedan štoper će biti Araujo, a drugi će biti Koundé. Desni back će biti Azpilicueta. Centralni vezni će biti Kessié, De Jong će biti također u veznom redu i Pedri će biti u veznom redu. Levo krivo bit će Fati i desno krivo bit će Ferran Torres i špic će biti Lewandowski i na klupi bit će Iñaki Peña, Christensen, Piqué, Sergio Roberto, Dembele, Rafinha, Aubameyang, Busquets, Gavi i da. Lajkujte i subscribeujte se da nastavimo ovaj serijal. I do sljedećeg vidjenja, pozdrav.